Doktore, odakle ovoliko krvi? Iz glave. A šta joj se desilo? Tovara je babo i čuti, žurimo. Ajde, bre, Njegomire, probodi se. Peš. Tuširala se, okliznula se, udarila glavom u Ivicu Lobo. Već 80 godina, tuširaš se. To ne moraš da žuriš, nema baba neke šanse. Ajde, drži babu za glavu, se ne mrde, idemo. Ajde. Šum u tebi. Doktore, baba i nema neke velike šanse, da? A, mutke? Nema, babe ni inače nemaju neke velike šanse. Doktore, baba stalno krvari. Znam da krvari, mora da krvari, otvorena je glava. Nema nekog razloga se tuširaš s 80 godina. Se tuširaš ti, mutke, a? Jeli, Tomo, ćeš ti da se tuširaš s 80 godina. Završit ću s ovim poslom. Ne mogu više ništa da radim. Samo da se odvezem odavde. Da odem odavde, da nestanem, čoveče, samo da otplovim. Da sve nestane, da se sve poplavi. A ja da otplovim u ovoj krnti, samo da otplutam. Ne bih ništa poneo sa sobom. Možda tranzistor. Da vrtim stanice pre spavanja, to me uvek uspava. I možda budilnik, da ne kasnim ujutru. I ne bih više ništa nosio sa sobom. Ili idemo? Znaš šta? Mnogo sam neraspoložen. Mnogo, razumeš? Krle, nemoj, molim te. Ajde, sad se lepo skini. Još mi je gore kad mi tako počneš.
Znaš da me to nervira. Bićeš mirna, ili tako? Što ne ideš kod uveka da radiš? Ne mogu kod uveka, bilo šta drugo. Pa li te zajebo za kintu, šta? Nije za kintu. Zajebo me što me odruku vojnoj muri. Tako su me pokupili. Au, da je meni neko rekao da nadgledam gore tomahavke, pa jebo bi mu kevu, bre, ej. Zašto, bre? Ne znam. Znam samo da sam 2 mjeseca blejao na straži, gledao u nebo i čekao da me rokne bomba. Dobro je, brate, živ si. Nego evo ti ovdje pampirs. Zapali za Mađarsku, donesi što god možeš više robe i sve ću da prodaš. A nemoj sad da ustaneš. Volio bi da ne moram da se sekiram. Samo da dođem da me čeka posao, da radim, samo to. Nema druge, Nikola. Mora nešto da se valja, da se mulja, da se otima, da se još i prevara, razumeš? Ili idi zajmi pare, pa dođi ovamo, ili brate, idi kod uvijeka pa radi. Ne mogu kod uvijeka. E pa nema treće. Mora se radi, da se preživi. Morat ću da vežbam da duboko dišem. Da udahnem pa da izdahnem. Da opustim mišiće. Da se razgibam. Da se opustim u glavi. Moram da čitam oglase. Moram da nađem neki posao. Ne mogu ovo da radim. Mogu ovdje da se smirim. Da se opustim. Jeli, da li bi pušio kurac nekome za 3000 maraka? Kome? Što baš za te pare? Za te pare? 100 kurčeva, bilo koga. Ko ti to ne redi? Dečko, a? I kome da popušiš za 3000 maraka? A dobro, ne mi nikom da pušim, nije to, znaš, nego treba mi ta lova, hoću da se ženim. Ne izgledaš baš kao da si pala, izgledaš kao da te dečko dovatio i odvalio od batine. Slušaj, znam kako izgledam i znam da ne izgleda kao da sam pala, ali ajde da bude kao da sam pala, jel važi? Ja bi srušio onaj zidom. Važi, nema problema. I od poda do plafona otvorio prozor. A što? Pa treba da imaš pogled. Znači, nije dečko? Ne. Ja isto mislim, zanimljivije ljudima kad sede da gledaju na ulicu, da. Vama da treba neki pogled, ne bi sedeli ovde, nego bi bili na nekoj planini ili moru. Treba, treba. Treba prozor da vidiš ko prolazi, jebote. A znam svakog ko prolazi i vi znate svakog. Nema razloga da zbog vas rušim zid uopšte. Da, zato ti niko i ne dolazi ovde. Mislim, niko ne zna kako izgleda. Postoje neka mesta koja jednostavno nemaju sreće. Tako je i ova kafana. Nemaš sreće zato što nemaš prozor. Jebote, meni se razbio prozor. Stari šofer Šajvra. Pala raketa, rasturila kuću. Vozio sam ko lud, samo da stignemo na vreme. I stignemo, ali džabe. Nema šanse. Gde god se ovde okreneš, ovde je samo zid. Od ozgo, od ozdo, sa svih strana, gde god udariš samo u tvrdo, jebote. Vozim kao nenormalan, samo da im dam neku šansu, ali nema šanse ni za mene, ni za njih. Nemam mnogo da se lažem. Prave te šofer Šajmane. Ne može uopšte da se rasturi u lice. Dobro, može da se rascvete, ali ako tu
ti baš toliko smeta, gurneš nogom i izbaciš. Izađi napolje da popričam. Neću, hoću da ostanem ovdje. Izađi da popričam. Se dogovorim. Bolje izađi. Neću da izlazim, hoću da ostanem. Pusti me! A! Nemoj da se raspravljam. Izađi napolje. Krle, molim te, pusti me, neću da izlazim. Hoćeš da izađemo da ti nešto objasnim? Neću da se mešam i ne zanima me baš mnogo vaš ljubavni život, ali molim te, nemoj više da rešavaš svoje ljubavne probleme ili bilo koje druge ovde kod mene u kafani. To nije lepo. To je jedno mirno mesto i ja ne volim kad se tu prave problemi. Znam, ja shvatam sve i svađe i sve to, ali ako ti budeš nastavio ovako da se ponašaš, meni više niko neće hteti da dođe. To onda znači da ti meni kvariš posao. A to nije u redu. Hajde lepo. Idi kući pa kad se središ, a ti obavezno dođi. Slobodno dođi. Vas dvojica, posle Fajranta dođite, ima neke gajbe da se prenesu. U redu. Ajde da uzmete neki dinar. Nemo ništa da brineš, tu smo mi. Ajde. Ova baraba Krle, to ne znam, rezare, nema poštovanja. Pa nema tu ni mnogo mozga. Gleda u mene kao neki saobraćeni znak. Ćuti ko riba. Nije tako pre bilo, nekad se znalo, znao se red. Možeš ti u tuđem lokalu da se mangupiraš. Nema tu poštovanja. Zato mi je lokal i pust. Jer ovi klinci nemaju smisla. Nemaju smisla ni zašto. Pa nema njima života. Ne kapiraju oni ništa. Pazi, nije važno što je glumica. Nešto drugo je u pitanju. Savršena žena. Savršena žena? Kako ti to znaš? To se uvek zna, Buran. To se zna, razumeš? Vidiš je, čuješ je, onda ti se sklopi. Stevo, nemoj da zajebavaš. To što je sklopljeno, možda bude otklopljeno. Ti si šanker. Ti onda čistiš pepeljare, služiš gosti, razgovaraš sa njima i tako zarađuješ novac za život. Ona je glumica, bre, čoveč. To je tako daleko od tebe, to nema veze. Nema to veze sa zanimanjem, bre. Moj stric je mesar. Strina govori španski i italijanski. I on pravi šnicle i kobasice, čovjek, ona govori dva jezika. Ono, žive normalan život, on ima tu mesaru. Kako je to veze ima sa Stevom, čoveče? Kako Steva da osvoji glumicu? Može da piše pesme ili pisme. Kakve pesme, jebote? Ti si lud, jebom materiju. Pa piše ja njoj pesme, nije to neki problem. Seri, daj da vidim. Nema šanse. Ja ne mogu da gledam koji ste mi budale. Kakve pesme, bre? To mora da bude nešto veliko. Razumeš, nešto očekat će ona da zanemi, kapiraš? Šta bre veliko? Šta ti je to veliko? Kupio je lustre. Da. Nešto veliko da zanemi, a? Pismo. Tako ćeš da ispadneš lud, majke. On bi trebalo njoj da kupi najveću bombonjeru, kapiraš? Ili 300 ruža, recimo. Da, 300 ruža. Ali ne ono 300 ruža zbog 300, nego 300 ruža kao njemu to nije ništa. Što pričaš, bre? Slušaj, treba da kupiš nešto korisno, razumeš? Da može da se koristi. Da je pozoveš na večer ili na piće. Pa eto, treba da i priđeš potpuno normalno. Pa priča sam ja njoj normalno. Gde si, bre? Pozdraviš sam bifeo. Ozbiljno, čekao sam da se predstava završi, onda sam, onda sam ušao. Stvarno, ona sedala s nekim glumcima, bio Dragan Nikolić, bio Pera Kralj, Gorica Popović, bili neki mlađi, nepoznati. Znaš, i onda ja uđem, i ono, svi me primete, naravno i ona. Stvarno, ne laži.
I onda ispadnem galant. Platim svima piće. Kuca se s Draganom Nikolićem, s Prletom. Izvini, imaš par minuta da popričam. Izvoli, kaže. O, glumica. Otkinula. Izvini. Znači, ja ništa. Slušaj, vidio sam te jednom prilikom, išla si Makedonskom ulicom, znaš. Imala si super jedan kožan sakova, u stvari taj mantel. I imala si punđu. Punđa ti fenomenalno stoji, znaš, ozbiljno. Nisam te gledao kako glumiš, ali ću da gledam. Gledao sam te na televiziji u onoj nekoj emisiji razgovor je neki bio. Super si bio. Ozbiljno, slušao sam te. Sad ne znam da bih htela da popijem jedno piće. Možemo popijem jedno piće, ja mogu da vedem do Šanka po piće ako hoćeš. E, nemam sad baš mnogo vremena, znaš. Tu sam s nekim prijateljima, treba da imamo neku večeru. To što ne mora dugo da traje. Popijemo jedno piće, znaš što meni bi mnogo značilo. A i sebi bi pomoglo, malo bi se ono opustilo, malo bi se rasteretilo. Stvarno sad nemam vremena. Ali nemam ništa protiv da ti i ja odemo na piće neki drugi put. Važi? Važi, neki drugi put, nije problem. Ćao. Znaš, vidio sam i očima da je htjela, znaš? Žena. Znaš kad je vidiš očima. Ali imala neki dogovor s nekim prijateljima, pa se ja otišao. Prijetno. Mislim, a ono, svi me pozdravljali. Ilija, kakav je ovaj Dragan Nikolić privatno, mislim, kad popiješ piće s njim? Normalan čovjek, ništa opušten, ništa se ne puva, ono, bre, priča sa mnom ko s najboljim drugom. Šta pije? Viski. A što si mu platio piće? Što da ne platim piće, šta, častio sam tur. Što, što ne platiš svoje piće? Ljudi piju svoje piće, ti platiš svoje piće i pij ga. Zašto moraš glumci da plaćaš piće? Ja, kad budem izašao motorom na ulicu, ne znam kaka riba da me startuje, nema šanse da joj stane. Ja sam kupio motor i ja ću da ga vozim. Ona ne kupi sebi, pa neka ga ona vozi. A što ga onda ne voziš? Ne mogu da ga registrujem. Traži mi nekih 5000 maraka za neku taksu. Znaš kada ću da im dam? Nikad. Nema šans. Dujo, je li imaš ti tih pecova? Nemam. Imam tri, ali nisam veverica. Ne dam ništa. A Dujo, to ti je glupa logika. Sutra možda umreš, nisi vozio motor. Znaš kada ću da im umrem? Nikad neću da im umrem. Nikad. Ima da se pazim. Ima da se pazim. Ima da čekam. Hoću da ga vozim legalno. Hoću da imam sve papire. Hoću da ga vozim pošteno. 3 godine u kadanju kao vodoinstalater. Ej, ja sam da ih novac zaradio i njime ga platio. I oni meni taže 5 soma preko toga. Pa nema šanse da im to platio. Nema šanse. Ima da ga vozim. Neću da ga prodam, imamo da ga vozim kao svi normalni ljudi što voze svoje motore. Čoveče, nikad ne bi dao sve pare za motor. Posle 3 godine šljake u Kanadi je. Sad od toga nemaš ništa. Imam, imam. Sačekat ću ja i svoj dan. Sve sam istonirao. Sednem na njega i krenem na jug. Autoputem Skoplje, Solun, Halkidiki. Trajekt na Krit. A na Kritu ima da ga pržim. Znaš kako? Znaš kako je kad sedneš na njega? Pa ga upališ. Pa ga digneš polako na zadnji točak. Pa jedno 50 metara. Onda polako gaz, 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 za 10 sekundi 150 čovjeka. Jedva gledaš, suze oči. I hoćeš da uzmeš vazduh. Nema šans. Čoveče, to traje. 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 Ima da radim nešto. Ima da nađem neki posao. E? Voziš Nikolu kući? Vozi. Ajde mi ja s vama. Zbog Krleta? Da, ubiće me sada ako odem kući. Ajde. Evo nas. Ste vas dvojica spremni da zaradite malo veće lovo, a? Recimo po 100 marona.
Svaki. Što treba da prenesemo? Ne treba ništa da se nosi. Treba da se uradi jedan motor. Lako je i bezbedno. A karabe? Kad ja kažem. Jebemo, mate. Bi sad seo izračunao sve zajebe u životu. I kad bi imao neke bodove, za svaki zajeb, za svaku grešku da mogu nekako da bodujem, dobio bi zbir koji bi mi tačno značio koliko sam se ja zajebao. Koliko su me drugi zajebali. To što ništa nisam studirao, nisam išao na neki zanat. Su me drugi zajebali, ali ima i mog budalo tamo. Što se rata tiče, to mi je nekako najgore da izračunam. Prvo sam mislio da su svi drugi krivi. Na primjer, uvijek, ali sad ne znam. Jeste uvijek, jeste, ali to je nekako i moj zajeb. Što se toga tiče, ne, to što ne mogu da nađe nikakav posao. Sve drugi krivi, tu nema ništa do mene. Ili je sve to zajedno jedan zajeb, jedan veliki, nije, ne, ali sad sam ovde. I sad je zajeb. I pijan sam. Pijan sam ko bulje. Evo imam neki delfini i neke ribice, jedan veliki suncobran. Možda ću da odem na more. Čoveče, krle me maltretira. Evo sad kad bi otišla kući, ubio bi. Mislim, posle se smiri, posle bude skroz normalan. Gotivan, e onda nam je dobro. Znaš šta, nije on tako loš, ima on i dobre strane. I jak je kao bik, ono uveče kad izađemo negde, meni niko ne sme da priđe. A ima i pare i brine se oko svih stvari koje su nam potrebne. Znaš, oko garderobe, hrane, oko svega. Eto, pre neki dan imam raskod, ono je igračku. Mislim, znaš šta? Nije to maltretiranje. Nije. Stvari, ne znam. Stvari, nemam pojma. Što si, bre, tako? Malo boli, pa prođe. Neka u zatvoru da te teraju na to. Moraš to da mi učiniš. Znaš, on može da mi pruži sve što mi stvarno treba da se osjećam dobro. Izvodi me na večere da kupim od garderobe sve što mi se svidi. Uopšte mogu da planiram neki normalan život. Sam se u njega zaljubila baš zbog toga. Volim kako izgleda. Što nije slab, što sve stvari nekako rešava sam. A meni treba takav čovjek. Razumeš? Siguran. Onda i mogu dete da dovedem od mame, može da mu bude kao pravi tata. Slažu se, samo im treba još malo vremena. U tvojoj šolji ne vidim ništa. Imaš neku životinju kao da je jelen. Mislim, nije jelen, ali je neka životinja s rogovima.
možda živi u ovoj sobi. Kako je prazno. Nema ni tepih, ni zavesa. Kako mu nije tesno ovde? Meni bi ovde bilo nekako tesno. Plašila bi se da spavam u ovakvoj sobi. Ja moram u sobi da imam mnogo stvari. Tako je toplije. I da imam veliki krevet. Valjda će Karle hteti da kupimo veliki krevet. Nagovorit ću ga. On hoće sve kad ga nagovori. Mogu da mu tražim sve. Znam da me voli. Voli me. Nikad ne bih mogla živim ovako. Kao Tom. Sine, što se ne javljaš? Skuvala sam ti punjene paprike, ti samo hleb da kupiš. Moraš da jedeš nešto čorbasto. Ej, detka, aj sići ću posle od tebe, sad sam ustao. Nemoj da ne dođeš. I nemoj tomo da izbegavaš, tetko. I nemoj da izbegavaš kuvanu hranu. Od te suve hrane i od posla kojim se baviš možeš da dobiješ hemeroide i čir. Jer imaš hemeroide? Ne. A možeš da dobiješ, mogu i creva da ti se vežu. Kad ćeš da dođeš? Pa, evo, kad krenem na posao, sići ću do tebe, ali može? Važi, odlično. Možeš i da jedeš kod mene. Nismo se dugo videli. A moram nešto da ti kažem u poverenju. Okay. Pojavila mi se neka izraslina tu ispod miške. Bojim se. Ajde, ajde, tetka, vidjet ćemo se posle, sići ću ja do tebe. Hoćemo, hoćemo se. Pa gde je? Lovo za mene? Dakle ti je? Kupio sam ti da mi uveče sijaš kad izađem. Cenkao sam se pre 2 sata. Hoće da proda, neće da proda. Tutkao sam mu pare u ruke. Tip se razmišlja. Čim sam je video u izlogu, ušao sam i rekao... Moram da kupim onu ogrlicu iz izloga. On kaže, nije na prodaju. Rekao sam... Molim te, moram da je kupim. Ništa vi ne možete. Moram. Neću ti sad. Ja imam ugovor o najmu poslovnu. Prosto ne. Svaka čast, matori. Nisi kukavica. Drugi bi se odmah usrao gaće, a ti teraš svoje. To cenu. Ko nije kukavica? Moj dač. Ja hoćem. Ćuti ti, glupačo. Ne mogu nam ništa. Imam ugovor o najmu. Ne mogu nam ništa. Vidiš, Joco. To je čovek. To je karakter. Pustite daču, malo je umoran. Stani, gospodje. Nemoj da se pomeraš. Ja hoćem. Ništa mi ne možete. Ne vredi mnogo, ali je lepa. To je moja pokojna mama. Znači, nije tvoja? Nije moja. Mamina. Da sutra sve bude prazno. Da se okreći, da bude belo. Čisto kao u bolnici, jesmo se razumeli. Mogao bih ovde da otvorim pizzeriju. Kako je pizzerija? Pizzerija? Nikad! Nikad!
Kakav dan za motor, čoveče, nigde nikog. Kako bi ga sad vozio? Da imam lovu, sutra bi zapalio za Grčku. Tamo su putevi dobri, suvi, pusti, sunce. Tamo je toplo. Ne bi morao da nosim jaknu, jedino što bi morao da nosim kacigu zbog muva. Tamo je toplo i mora da ima puno muva. Morao bi da nosim kacigu, da se ne bi najao muva. Zdravojko. Pa ti nisi poginuo? Nisam. Pa što si onda išao? Ne znam, Ujko. Već si mi dao nešto. Šta? Fona je neki avion, neku raketu, nešto tako. Nisam. Če? Jeli, bre, što si me odruku u vojnoj muri? Da se svađamo. Poslu si me u rad da poginem. Budalo. Pa ja vidiš si ceo. Ti si glupak. Što se mora, mora se. Nema ti tu šta da misli. Razumijem, kad se nešto mora. Evo, recimo, ja nikad neću dozvoliti da me neki kriminalci isteraju iz mog prostora. Nikad neću dozvoliti. Razumijem. Vidim, vidim. Piše ti na licu. Jel imaš ovaj posao za me? Ne ja. Jel imaš ti za mene? Ne ja. Ja sam isto imao ribicu kad sam bio mali. Dobio na poklon za rođendan. I to mu baš super što si došao. Majke mi, ko da si mućan? Lepo je. Zlatno. Pa, narandžasto. I to mu, znaš šta? Dosta mi. Dosta mi, majke. Znaš, ne mogu više s onim krletom. Ništa on mene ne razume. Nije meni ni do večera, ni do izlazaka, ni do para. Mislim, šta mu vredi što je dobar frajer kad u duši nije ono? Znaš, dobar čovjek. Da, pa mislio sam možda bi mogli ti mali da dolazite do mene, ono, vikendom. Promenite malo, šta? Stavim ga u kombi, upalim u ovo. Pustimo sirenu, rotaciju. Klinci to vole. Jeste, super, super, super. Sigurno ćemo doći. Sigurno ćemo doći. Nego, viš, sad je takva situacija, znaš. Ono, moram da ga držim kod mame, ali
Jedva čekam da se malo sredim pa da dođe kod mene. Znaš šta, mogli bi mi da idemo na neki izlet tako da jedemo ono sendvič i kolač. Kao u normalnoj porodici. E, i ono kod tebi bi mogla da se okreći, znaš, kupimo ono par sitnica, tako malo doteramo. Ja znam da pravim palačinke i džem. Mogli bi da organizujemo neku rekreaciju. Rekreacija? Pa da igramo malo fudbal. Možemo dole u školskom dvorištu. Ja ne mogu. Mnogo sam mator, ne mogu da trčim. Možeš da braniš? Ja da branim? Ja sam uvek bio centarfor, šta ti? Gde si bio centarfor? Slušaj, dečko, uvek kad sam igrao fudbal u dvorištu, čak i kao mali, ja sam predvodio napad moje ekipe. Ja sam davao najviše golova. Znaš zašto? Imao sam udarac glavom jači nego neko nogom. Imao sam njuh. Da, volim takve koji ne igraju fudbal, mrzi ih, ali nekad kad su igrali, tad su imali njuh, pregled igre. Sve su imali udarac glavom, samo ih sad mrzi. Ne mrzi me, nego ne mogu da trčim, mogu da slomim nogu. Ja sam mator. Ja ne volim da igram u školskom dvorištu. Mislim, mogu na male golove, ali ne mogu na one što su u dvorištu. Što? Pa zato što su stative kockaste, to nisu fudbalske stative. Fudbalske stative su okrugle, zaobljene. Kakve sad to ima veze? Kakve veze ima? Ima veze i to kakve ima veze? Kad je zaobljena stativa, onda lopta kad je očeše, onda ona uđe u go. Kad je kockasta, udari u nju i odleti. Bilo gde. A ja to ne volim. Ja volim kad su zaobljene i kad lopta je očeše i uđe u go. To se zove engleski go. Zdravo. Ovo je za tebe. Šta radiš? Šminkaš se, a? Spremaš se za probu? Koliko vremena još imaš? Još 10 minuta. Pa da, pazi, nemoj da zakasniš. Hvala ti za cveće. Da. Divno je. Slušaj, možeš da popijemo piće dole u bifeu, a posle sam mislio da odemo negde na večer u jedan meksički restoran, zove se Amigo. Ne znam da li si bila. Jedan druga zove se Toša, on radi tamo kao konobar. U stvari šef sale, znaš, povremeno konobareš, ali uglavnom je šef sale. Evo, ja sam donio meni. Ne znam da si probala meksičku kuhinju. Moraš da probaš, nevjerovatno. Ima ovaj nekih meksičkih rakova, ima pohovani kaktus. Tako, si probala meksičku kuhinju? To bi trebala da probaš. Mislim, ja baš volim meksičku kuhinju. Čitao sam dosta i knjiga o Meksiku. I uopšte o njihovoj hrani. Zamisli, ima jedna oblast u Meksiku, zove se Chiapas. Tamo žive samo Indijanci. Mogu napraviti paštetu od bilo čega, od bilo koje biljke, bilo koje životinje. Žive normalan život. Pravi paštetu od svega što ima, normalni ljudi. Pa sam mislio, ako si raspoložena, da te vodim tamo posle probe. E, vidi, sad sam stvarno u velikoj žurbi. Ali dođi ti posle probe u bife, pa ćemo da se dogovorimo. Važi. Važi, čekam te. A, šta kažeš? Kakav je? Kakav je živ, a? Jep. Da se usereš. Krule, ti nisi normalan. Ti si lodjan. Hvala ti što si došao.
Šta radiš tu sama, bre? Probam. Uskačem u jednu predstavu. Tako se plašim. Mnogo mi je teška uloga. E, ali bih hteo ti meni da pomogneš, a? Naravno, kaži. Dođi. Bojala sam se da me vi mrzite. Svaku noć sanjam kako me gledate i ne prepoznajete me. Ovde je lepo. Čujete li vetar? Ima jedno mesto kod Turgenjeva, kaže, blago onom ko u takvu noć sedi u kući i ko ima svoj topli kutak. Ja sam Galeb. Tako sam umorna. Mene treba ubiti. Glumci, čoveče. Koje je to foliranje? Ona možda misli da sam Dilea. Verovatno to misli da sam neka Dilea. Nema veze. Možda i ne misli to. Možda se samo folira. Sigurno se folira glumica, posao je da se folira. Nema veze. Drago mi zbog nje. Nek šljaka svoja, nek se folira. To je do jaja. Samo nek ne misli da sam Dilea, to ne bi volao da misli, nisam Dilea. Sve je ovo normalno. Sve ovo što sam uradio i što sam je rekao. Daj mi votku. Da te pitam, šta ti najviše ovde prodaš? Na čemu najviše zaradiš? Ne zarađujem ja ništa. Sve te pare bi odmah odu na račune, na poreze i to mi slično. Što radiš onda? Što sediš tu ceo dan? Gde da sedim? Sedi kod kući ili radi nešto drugo. Ne mogu ja da radim ništa drugo. Ovde mi najjeftinije, ništa ne trošim. Ovde vi trošite svoje pare. Ako sam ovde, ovde nešto može da se desi, mogu čak nekog i da prevarim. Ako sedim kod kuće, ne mogu nikog da prevarim. Što bi uopšte morao nekog da varaš? A što da ne varam? Mene varaju, tebe varaju, jeli? Sve tako funkcioniš. Ako hoćeš da ti bude dobro, moraš nekog da prevariš. To je tvoja priča. Nije to moja priča. To je tvoja priča. To si ti tako složio da bih ja najebao. Šta znači to da bi ja preživao, moram nekog da zajebem? A? Ko kaže da će meni tak da bude dobro? Ko kaže da je to tačno? Šta, tako se funkcioniše? Pa ne moram da funkcionišem, jebe mi se, bre. Šta ti je, bre? Šta se ljutiš? Ako hoćeš da funkcionišeš, mora da ide tako, čoveče. E, ako nećeš, boli me ovo, osim toga ja sam tako naučio. Gde si to naučio? Pa naučio sam. Gde? Šta te boli dupe gde sam naučio? Ćale me naučio. I mene i burazira. I to nas je učio, Boga bi onako detaljno. I godinama. Bio je strog čovek. Detaljan, znao je tu priču. Pa to moraš prvo da trpiš, jasno? Zašto da ih ne bijem? Zašto da ih ne bijem? Zašto da ih ne bijem? Služite se, ili da vam je neprijatno, je drago ste došli da prijavite. Ko sme ovako deci buši lopte? Je li tako, Ćoro? Je li te zovu Ćoro u školi? Da mi kažeš ako te neko diraš, čuo? Silazi dole! Čuješ što govorim, nemoj dere kožu s leđa! Uf.
kao šaran. Da ti radi je ćale negde? Bio je pandur. Jednog dana smo se moj burazir Trifke i ja, on je 2 godine stariji od mene, dogovorili da ćale tu objasnimo neke stvari. Da mu skrenemo pažnju, da smo naučili lekciju, da ne mora više da nas uči. Prišli smo mu u sleđa dok je ručao. Tata! Ništa ja ne razumem šta je tebe Ćale naučio. I nije od mene ništa učio, nego sam ja to tako shvatio, kapiraš? Burazir i ja smo shvatili da ako hoćeš da ti bude dobro, moraš nekog da sjebeš. Tako sam ja shvatio da će mi biti dobro jedino kad budem sjebao svog Ćaleta. Tako da on mene ništa nije učio. To je meni ostalo od tate. Mislim, to je njegova škola. Nije to škola. To je normalno. Ja sam gledao u jednoj emisiji, zove se Opstanak, ona je o životinjama. Bila je priča o divljim svinjama. Isto tako o 2 mala brata. Što ćeš time da kažeš? Pa ne mogu sad da se setim, ali znam, mislim da se jedna svinja izgubila i onda je čopor počeo da ga traži. Išli okolo, išli, naišli lavovi. I počeli lavovi da jure čopor. I čopor počeo da beži, a Ćale bio mator. A ovi klinci pored njega protočali i onda sam vidio svojim očima kako je jedan od ta 2 brata sapleo Ćale. Jebeš i mater, ako si ti normalno. I šta, vidio si to kad je ta mala divlja svinja saplala svog oca? Vidio sam rođenim očima. A onda je ceo čopor pobegao, lavovi imali ručak, sve je bilo u redu. To je normalno. Nema to mnogo veze sa divljim svinjama. Ili neko gaziš, ili neko gazi tebe. I zato ti gaziš nas, a? Ja samo hoću da naplatim od onoga ko meni duguje. Razumeš? Ti gaziš druge da ne bi zgazili tebe, jel' Ivane? A to tebi nešto smeta? Samo da znam. Nemoj tako da me gledaš da te ne zgazim. Pa što ne probaš, matori? Što ne probaš? Nemojte tako, bre. Niko nije kriv. Svi su krivi. Sve jedno je, kako god okreneš, važno je da preživiš i da se negde smiriš. E sad, ko te zajebao, mislim, da li si se sam zajebao? Svejedno, nemoj da misliš to je, možda poludiš. I ništa ti tu nema veze, ni razlog, ni cilj, ni ko ti je kriv. Ništa od toga. Samo se kriješ i gledaš neke čudne stvari. Gledaš kako se lako rikne, kako sve sjebe. Selo, krava, šuma, džukac. Mnogo, mnogo glupo, brate. Na 10 kilometara od Beograda, kao da si u Sajgunu. I nemaš gde da kenješ, razumeš? Opasno je čak i da kenješ. Zbog kasetnih bombi. Rasuo ih vetar, ko mace, razumeš? 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Jao, bate, ovo ko na reklami za Fantu. Znaš ti šta je Ronaldo za Maradonu, a? Šta? Kurton. Sad si Kurton, bre, Ronaldo je bog. Da Maradona igra, sad bi skupio lopte Ronaldo. Kad se ne drogira. Mnogo si glup, mnogo. Nemoš ti to da shvatiš, čoveče. On se drogira zato što je genije. I ja bi se drogirao kad bi imao tolike pare. Ustondiraš se, bate, odeš na Copacabanu, pićence, slamčica, a ispred tebe... Hop, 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 hop. Koji ti kurac, bre? Šta hop, hop, hop? Supi igraju, bič vole, seljačinu jednu. A onda Rio, karneval, samba, rumba, ča-ča-ča. Jao, Nikola! Nikola! Jao! Nikola!
Zakleo se bumbar u cveti u med, da će na livadi da napravi red. Neće tu da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni meda, ni jaka, ni bo. Zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Mama, moraš da mu paziš na nosić. Znaš, može dobije neku infekciju, pa da mu ode na mozak. Doktor je rekao, samo nosić i pišu, to je najvažnije. Juče je rekao da je zdravi, napredan i lep na mamu. Razumeš? Lep na mene. Mislim, ja sad nisam u situaciji da mu posvetim malo više vremena, ali čim se stvari malo srede i čim se ja sredim, sve će da bude dobro. Važno je da dete ima dom. Razumeš? Mislim, njemu je ovde lepo, šta da jede. Igra se s igračkama i to. I ja dođem i donesem sve što treba. Poklone. Koji si mi sad pa ti? Ortak, da nam čuva stražu. Nemam ja ništa sa tim, ajde pali. A nemoj, Bane, pouzdani. Pali kad kažem, neću da ponavljam. Je li vas dvojica znate gde je Dujna kuća? Kog Duje? Ovo što je kod mene u kafiću? Ne znamo. Znaš gde je Rašin auto otpad, a? Znam. E, ta je ulica samo druga, treća kuća s druge strane. Tu je dvorište, tu je motor. Uradite ga kod mene u magacin, sve je sigurno. Za to vreme ja sam sa Dujom ovde u kafiću. Marnućeš ortaku motor. Šta je rekao? Pa meni možda veruješ. Verujem. Hajde. Dobro, Bane, znači, treća kuća s leve strane. Ovo. Baš ta. Hajde. Ćao. Zdravo. Votku i kiselu. Zajedno? Zajedno. Kako možeš votku i kiselu zajedno, čoveče, nije mi jasno. Odlično je. Mehurići popravljaju raspoloženje. Meni to nije potrebno, ja sam odlično raspoložen. Bane, mogu ja večeras da ne radim, samo sedim i pijem piće? Može. Šta piješ? Tekilu, so i limun. Ma daj ne zajebave, znaš da nemamo to. Koliko od nas pije tekilu i limun? Znam. So imam, može loza. Jebeš so, daj loza. I šta je bilo sa glumicom? Mnogo je fina, devojčica. Mnogo je fina. Daj još jednu. Imala je tešku probu. Jesi opet častio glumce pići? Ma ne, kako, nisam. A jesi pričao s glumicom? Jes, normalno, pričali smo malo, ali ne samo to. Si gledao probu, je. Glumio s njom na probi. Daj, ne se. Majke mi, nemoj da lažiš. Pozbiljno, bre, da je pomognem, razumeš, ona sad uskače u predstav. Dobro, vi to ne razumete, seljaci. Ali, gledaj, izgleda se primila, razumeš. Aj, znaš šta to znači? To znači samo polako. Sad, mnogo je fina devojčica, baš je fina, znaš. Jebote, jedini je problem što ja nemam lovu, čoče. Ja kad bi imao lovu, pa ja bi odveo negde, znaš, tamo daleko, bili bi sami ja i oni. Onda bi se ona privikla na mene. Pa dobro, što, koliko ti imaš para? Pa nemam ništa. Ja da imam, ja bi ti odmah dao. Pa imaš ona tri soma. Pa, to je drugo. Pa šta, prodaj taj motor i onako ga ne voziš, nećeš nikad ni skupiti pare da ga voziš, šta? Ima da ga vozim, mamu mu jebem, neću da ga prodajem, ima da ga vozim. E, Dujo, a glede, ajde ti meni pozemiš tri soma, ja ću odmah ti vratim, stvarno odmah ću ti vratim, a ne vrlo ćeš ti da izvojiš papire za mesec dana. Ne dolazi u obzir. Ostavite čoveka na miru. Čuvajte pare. Danas, sutra neko može ti srediti papire. Ne, treba da mu daš pare. Čovek je zaljubljen, ima šansu. Daj mu pare i ne seri, bre, Dujo. E, Dujo, meni bi to mnogo značilo. Ne mogu, brate, razumi me. To je sve što imam.
Treća kuća, tu smo. Pa gde je motor? Pa sigurno tu u garaži. Ajde, beži. Tiho smo. Tu jebem ti, cepao sam trenerku. Jebeš trenerku, kupit ćeš novo, ajde. Daj lampu, bre. Nisam je ponos i rekao da ćeš ti da poneseš. Kako da ponesem kad je kod tebe majmune jedan? Pa imam upaljač. Šta radim s upaljačem? Da upalim ako se ne bude videlo. To nije profesionalno, dok to moram da ti objasnjam. Brate, pa gde je motor? Izgleda smo se zajebali negde. Ima samo jednog dana da je pokupim, čoveče, znaš gde ću da je vodim? U Meksiko. Mehiko, ej. Sve se ribe pale na Meksiku i uopšte ne u Južnu Ameriku. Treba mi tačno 3000 maraka za dve karte do Meksika. Pa da, bre, ribe se pale na Indijance, čoveče. Pa sve se ribe pale na Indijance, a ja znam sve o Indijancima. Pazi, Siuksi, Čečeni, Vigvam, Skvo, Vatrena voda, Ludi konj, Biko... Biko i sedi. Znaš šta je rekao Biko i sedi na samrti? Znaš koje su mu bile posljednje reči? Biko, nema više. Ej, nema više. I to na englesku. No more. No more. Nema više. Ej, ¿qué pasa, hombre? Hombre, ¿qué pasa? Hebre, hombre. ¿Qué pasa? Sancho Panza, Sombrero, Sombrero. Te quiero, México, por favor. Sancho, tequila, margarita. Sombrero. Sombrero. Chiquita, lambada, la bamba. Sombrero. La cucaracha. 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 La cucaracha.
zdrav. Gde je Krle? Krle? Krle je kod kuće gleda televiziju. Mislim, slušaj, ja znam da on mene voli. To što je malo težak, to nema veze. Volim. E, volim ja njega. Čoveče, volim ga. Mislim, njega će to ludilo da pusti kad tad. I onda će to biti jedan normalan život. Razumeš? Ja sam spremna da se tome skroz posvetim. Mogli bi čak i decu da imamo. Ja sam sigurna da i on to želi, samo mu treba malo vremena da se navikne. E, biće nama super. Slušaj, ja imam klinca, mamu, obavezan. Ja ne mogu živjeti od danas do sutra. Meni treba sigurnost, novac. Razumeš? Nisam slobodna, razumeš? Čovječe, ti razumeš da ja tebe volim? Ne, to moraš da razumeš, to je jako važno. Ti razumeš da ja tebe volim? Volim te, bre. Sviđaš mi se, bre. Sviđaš mi se. Stalo mi je do tebe. Sviđaš mi se, stalo mi. I to je činjenica. Uvijek kad razmišljam o tebi, razmišljam samo o tome kako je to činjenica. Znaš, da si jedina žena koju mogu ovako da volim. I ja sam pisao neke pesme o toj činjenici.
Ne znam da li si ih čitala, ja sam ti ih poslao. Ali ajde, nema veze, nema veze. Ali ja sam napisao neke pesme na tu temu. Morao sam. Nebo je plavo. More je duboko. Zima je hladna. Jutro je lepo. Ti si najlepše. Razumeš? To je pesma o toj činjenici, razumeš? Ja zbog ovoga mogu da uradim sve. Stvarno, neke stvari koje uopšte nisu važne. Evo. Razumeš? Nije mi problem. Ne, nemoj, molim te to da radiš, pa to je glupo. Dolaziš ovamo, upadaš mi u garderobu, govoriš gluposti, radiš gluposti. Čoveče, mi se čak i ne poznajemo. Pa nema veze što se ne poznajemo. Kakve to veze ima? Treba samo da se spakujemo, da pokupimo svu lovu koju imamo i da bežimo u Meksiko. Dve karte do Meksika koštaju 3000 maraka. Evo ih. Dao mi drug Duje kad sam mu rekao koliko te volim. To nam je za kartu. Ja ću nabaviti još neku lovu, ali kapiram da ćemo tamo morati malo se stegnemo, mesec, dva. Znaš, ali nema veze što se ne poznajemo. Kakav Meksiko, čoveč. Ja uopšte ne znam ko si ti, ej. Ti si lud. Gde ćeš ti? Gde ćeš? Gde si pošla? Treba se pakujemo i da putujemo. Ja sam tu da ti iznesem činjenice. Tu sam da te vodim u Meksiko. Biće tebi lepo, biće meni lepo. Meni nema ništa lepše od toga. Hej, čoveče. Ja ti nudim brak. Samo treba da se spakuješ. Gde sad da se spakujem? Ja neću da se pakujem. Neću nigde da idem. Među nama nema ničega. Pusti me da idem. Hej, ej, nemoj da se bojiš. Nema čega da se bojiš. Nećeš u Meksiko. Nećeš sa mnom. Problema. Ja sam ti svoje rekao, to je tvoja odluka. Možeš da ideš. Ej, ja to cenim. I to je jako lepo od tebe. A ja sam glumica. Razumeš? Ja moram da glumim. To je talenat, čoveče. Ne razumeš ti to. To je dar, to je prirodni dar. Taj žar, taj zanos. Žrtvovati se. Dati sve od sebe. Preda mnom su velike uloge. Ja ću biti velika glumica. Sigurno ću biti velika glumica. Najveća. I svi će to znati. Svi. Pravo si. Ništa ja to ne razumem. Thank you.
Zaljubila si se, a? Misliš da ja to ne vidim? Da sam glup, jeli? Ajde, dođi. Dođi. Vidim. Ja sam ti dosadio. Aha. Drugi ti se sviđa. Znači, Toma. Evo, gledaj sad, Jovan. Gledaj. Ha? Više nema pretvaranja. Sad ćemo da vidimo ko je bolji. On ili ja. Ej, ej! Ajde. Ajde, nemojte da se stidite. Zažmuri i zamisli da mene nema. Zamisli da mene nema. Zamisli da me nema. Zamisli. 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 Prebio na smrt. Ma ja, nema šanse. Ja doktore, ja vam kažem da je gotovo. Nije gotova kad je gotova, nego je gotova kad ja kažem da je gotova. Gotova je. Šta ti? Jesi je poznavao? Ne. Vidi, ovaj tuku u glavu. Mutavi progovorio, šta kažeš? Tuko je u glavu. Tuko da je ubije. A šta ti sad kao praviš neku analizu, šta? Ti si mnogo glup čovjek. Šta? Glup si kao kurac. Ma nemoj da ti jebem sve po spisku sad ovde, mamu ti jebem, gluvo nemu, razbiću te, bre! Gluvo nemi, sad ću te pokide. Jesi čuo? Ubiću te, bre, ima te ubijem! Glup si kao kurac. Glup si kao tri kurca. Razbiću.
Pičko je. Pičko je. Govno jedno. Glupa je čo, glupa čo! Glupa čo je jedna glupa! Govno jedno, pokorno, pokorno, govno jedno. Jo, majku ti jebem, majku ti jebem, ludu, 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 majku ti jebem. Čekala sam te juče. Šta radiš? Pečem neko meso. Bio sam u mesari, kupio sam meso, kupio sam i neko povrće, pa pravim hranu. Znaš ono juče što sam ti rekla za izraslinu ispod miške? Tako i ku Mazori bilo. Je samo jednog dana rekli rak. Rak jebe mu ja mater. Dobro, smiri se, možda nije rak. Ne ideš kod doktora. Tebi je mnogo dosadno, tetka. Nemaš ti pojma kako to boli. Nešto razmišljam, gdje bi mogao da otvorim prozor, na kom zidu, majku? Gdje su pare? Koje pare? Gdje su pare, bre? Kod automata za kafu. Kreten, tu nema ni pet soma.
ubiću te, majku ti jebem! Galebovi.